Gospodine Aleksiću, fudbal se igra za golove. Fudbaleri Radničkog, pogotovo u napadu, u seriji već duže vremena to ne uspevaju da učine i to je očigledno najveći problem vašeg tima. Radnički je imao terensku inicijativu, malo je lopti išlo ka golmanu u okvir gola. Nekadašnji golgeter nije šutirao ni jednom u okvir gola. Imali smo Željka Dimitrova, onaj udarac, imali terensku inicijativu, pokušavali, ali bez završnice. Upravo to je naš problem i mi smo znali da će to da bude problem, jer ponovo kažem, ako treba u ovom momentu da se vraćamo na prelazni rok, to je i jedina stvar koja se negativno desila u prelaznom roku, što je Radnički ostao bez golgetera i bez najboljih strelca prošle godine. Vidi se da iz utakmice u utakmicu mi pokušavamo sa raznoraznim rešenjima, sa više ili manje igrača u napadu, međutim niko od njih ne pokazuje ono zbog čega upravo igra u napadu. Naši najbolji strelci su igrači koji nisu u toj postavljanju linije napada. Tako da jeste, ako se ne postigne gol, logično je da nema ni pobede, nema ni svih bodova. Međutim, eto, opet kažem, mnogo puta mi dalje ne gubimo. Tu gde stvari štimuju, one štimuju i to je jasno. Gde mogu da se urade, gde se postave neke stvari, to je. Međutim, taj završni udarac je uvek stvar inspiracije, stvar direktnog kvaliteta, stvar kvaliteta koji se, ako ćemo da budemo pošteni, i plaća svuda, tako da je to lako napraviti golgetera, svi bi ga pravili, nikoga ne bi plaćao toliko koliko se golgeteri stvarno plaćaju. Mladi tim Sinđelića se pre svega borio, tu i tamo su ponekada stizali do gola, negdje u drugom polovremenu, možda u nekoliko navrata konkretnije, ali očigledno da su presrećni osvajanjem boda. Jesu, međutim, koliko su oni mladi tim, toliko smo i mi mladi tim, i mi imamo igrače koji su možda godinu dana, ako ćemo prosjek da računamo, možda imamo nepuni godinu dana stariji tim od njih, tako da isto tako kako su se oni borili. Ali imamo iskusnije igrače. Imamo iskusnije igrače, međutim, kad se to pogleda, imaju takve iskusne igrače, imaju i oni. Nije to nekvalitetan tim, to je tim koji možda nije imao sreću u ovom prvom delu prvenstva, imao je težak raspored, danas je mogao, realno je mogao da bude pobeđen ovde i od nas. Međutim, ponovo kažem, i mi imamo mlad tim, i mi imamo takve mlade igrače, nažalost nije to još uvek ono što Radnički može, međutim, to je činjenica koju ne treba zaboraviti i ne sme da se zaboravi činjenica da je ovo tim Radničkog koji je sastavljen maltene od igrača isključivo iz omladinske škole sa par pojačanja na nekim mestima, ali opet kažem, to je mlad tim, to je nešto što ajde da skratim, nešto što imamo i iz čega ne možemo da izvučemo ništa više od onoga što se trenutno izvlači.